Država je obavezna prema važećem zakonu o bezbednosti saobraćaja Srbije da odredi najnižu, ali i najvišu cenu tehničkog pregleda, kaže predsednik Udruženja tehničkih pregleda Srbije Trifun Stojanović. Cene tehničkog pregleda za najbrojniju kategoriju vozila putničke automobile kreću se od 4.000 do 6.000 dinara. Razlog povećanja sa 800 do 1.500 dinara, koliko je koštala ova usluga do sredine prošle godine, su povećeni troškovi, ali i smanjene provizije koje osiguravajuće kuće daju vlasnicima tehničkih pregleda. Mi smo kao udruženje u saradnji sa ostalim asocijacijama tehničkih pregleda nekoliko puta dostavljali nadležnima naš predlog cenovnika, kaže Stojanović. Taj predlog cenovnika na osnovu realnih troškova uz određenu zaradu za vlasnika bi obradovao naše vozače jer bi za putnički automobil izlazak na liniju tehničkog pregleda koštao oko 20 evra. Kalkulisali smo sa tom cenom i mislim da smo bili realni. Naravno, to je bilo pre smanjenja provizije koje daju osiguravajuće kuće za zaključivanje polise obaveznog autoosiguranja. Iako je još pre više meseci formirana radna grupa koja bi razmotrila ovu problematiku, za sada, kako navodi Stojanović, nema nikakvih izmena. Navodno će i te provizije biti uskoro regulisane. Ukoliko tako bude, onda je moguće i znatno snižavanje cena ove usluge od izuzetne važnosti za bezbednost saobraćaja, ističe Stojanović. S početka proleća novi pravilnik o vođenju usluga tehničkih pregleda doneo je mnogo protesta vlasnika gužve, ali je i vrlo brzo sistem profunkcionisao. Nema više nejasnoća o tome koje vozilo može, a koje ne može da prođe pregled, ali su vozači i dalje razumljivo ogorčeni cenom pregleda. S druge strane, svi se slažu da je sprečavanje registracije vozila kroz papire bez dovoženja vozila na liniju tehničkog pregleda prava stvar, jer su mnogi krševi završili tamo gde im je i mesto, na otpadu umesto na drumu.